Ostaviti mlade da ne idu iz Leskovca, za početak formirati univerzitetski grad Leskovac. Mi imamo jedan fakultet, tehnološki fakultet i nekoliko manjih viših škola. Zašto Leskovac ne može biti univerzitetski grad? Kad znamo da naši glumci su izuzetno popularni u tom istom Beogradu. Naši muzičari su isto popularni u celoj Srbiji. Mi imamo izuzetno dobre slikare. Mi imamo izuzetno dobre i jake tekstilce, bez obzira što neko kaže da je tekstil propao. Mi imamo 2-3 jake nove privatne industrije u Leskovcu, tekstila. Leskovac, prvo, da bi sprečio migraciju mladih, potrebno je formirati jake univerzitete. Koje univerzitete? Poljoprivredni univerzitet. Jer znamo da je Leskovac jedan od poljoprivrednih gradova, da više od 70% teritorije zauzimaju seoska domaćinstva i seoski deo grada. Znači, ojačati poljoprivredu, zadržati, školovati ovde te mlade koji bi ostali da žive i rade u Leskovcu i da pomognu taj Leskovac. Dovesti nove mlade ljudi iz okruženja, iz susednih republika, susednih gradova, automatski ćemo ojačati tu mlađu populaciju, oživit ćemo grad i jednostavno dobiti jedan status pravog grada, ne na papiru, nego pravog grada. Šta znači status grada na papiru?